Ovako je izgledala otprilike jedna slavska soba u svakoj srpskoj kući. To je bila soba u kojoj su, znači u kojoj je postojao pre svega stalski, slavski sto, ili astal, kako to moji dragačeci kažu. Ova klupa do zida imala je ovu svoju poleđinu, a zašto? Zato što su se zidovi krečili krečom i kada vi sad sednete uz takav zid, onda se svoju gunju ili svoju anteriju ili svoj koporan ili fermen, zavisi u čemu ste došli na slavu, mogli ste da okrečite, da ga ofarbate. I zbog toga su dobri domaćini se trudili da ugode svojim gostima, pa su pravili takve klupe koje su u stvari imale, čuvale, da kažem, leđa da se ne obele. Sa druge strane, ova klupa nije imala ovaj naslon i ona je omogućila domaćici da lakše između gostiju doturi jela i druge đakonije koje je pripremila za slavu. Na stalac su se nalazili vezeni miljeji ili vezeni čaršafi poput ovoga i u svakoj slavskoj sobi gde će kum zanoćiti ili neko dragi gostiju nalazio se bar jedan, a najčešće i na drugoj strani drugi krevet. Evo vidite kako je izgledao taj starinski krevet, ovaj je star preko 100 godina. On je skromno napravljen, ali je srcem ukrašen, izrezbaren i izgledao je jako prijatno. Znači, na svakom krevetu su se nalazili, kreveti su bili zastrveni sa ćilimima, poput ovoga, ili recimo sa ćilimom poput ovoga koji je takođe lepo i šaran, odnosno baluče. Kuće u vreme ono imale su ovakve prozore i obično su na južnoj strani ili na istočnoj, na južnoj strani gde ima najviše svetlosti, najviše sunca, bila po dva prozora, a na ovim dvema stranama su bili mahom po jedan prozor. I ovi prozori su, kao što vidite, imali rešetku. Ta rešetka imala dvostruku namenu. Jedna je bila se zaštiti od eventualnih, jeli, provalnika, lopova, bilo ih je i u ono vreme, jeli. Mada jedna baka kaže, kad su je pitali policajci, kad su naišli kroz selo, pitali: bako, ima li u vašem selu lopova? On kaže: i nema, sine, ono što imalo otišlo je u policiju. Otišlo je u miliciju. A druga funkcija ovaj tih rešetki na prozoru bila je da zaštiti od onoga što se čuje u jednoj divnoj pesmi. Kaže, kad, znači, kosači ili kopači idu i prolaze pored devojačke kuće, a onda onaj koji je bacio oko na tu devojku, on počinje pesmu, a ostali mu basuju. I ta pesma glasi: otvor prozor, curice malena, i tako dalje. Pa onda u drugoj strofi kaže: otvor prozor, moje milo luče, da se lule kroz prozor uvuče. E sad, da bi tata bio siguran da taj lule ne može da se uvuče kroz prozor, on je ugrađivo rešetke na prozor. Eto tako se živelo u ono vreme. Vodilo se računa o svemu i štedelo se. Ja pamtim, recimo, kada se stavi hleb na trpezu i tako, da se vodilo računa da svaka mrvica bude iskorišćena. I naravno, to onda pređe u naviku ljudima. Otuda je postojala izreka: uradiše mnogo biše, uštediše još i više. Ja sam pokušao naravno da na svoje potomke prenesem taj duh, jeli, domaćinskog. A kad kažem domaćinskog, to znači treba biti radan, ali treba biti i štedišan. Znači, ne treba se bahatiti, ne treba se rasipati i tako. Ja ću vam sada ispričati jedan događaj kada je moja ćerka Marija bila mala, možda još nije bila pošla u školu. Mi smo tada počeli sa našim malim biznisom, imali smo jednu malu prodavničicu u kojoj se između ostalog prodavao i sladoled. Jednog toplog dana, poput ovog današnjeg, ona kaže meni: Tajko, da li ja mogu da dobijem jedan sladoled?
naravno niko nije od moje dece mogao dobiti sladoleda da pre toga nije platio, takva su pravila. A ja kažem, sine, evo daću ti pare da kupiš sladoled, ali moraš znati, tada je zaista taj sladoled koji ona volea koštao tačno koliko košta jedan hleb. I ja kažem, sine, evo tebi pare, kupi sladoled da pojedeš, ali da znaš da se za taje pare može kupiti ceo celcic hleb. A taj hleb da bi se dobio, onda tvoj čiča Savu mora prvo da pore njivu, posle toga mora da povlači njivu, posle toga mora da poseje pšenicu, posle toga mora žeterice da dođu da požnju pšenicu, pa onda se ta pšenica strpa u krstine, pa se onda te krstine jeli preteraju kući, pa se zdenu stogovi, pa se čeka vršalica, pa se onda žito vrše, unese se u ambar, stavi se u presjek i kad dođe vreme, onda čika Savo natovari pšenicu u džakove, otera u vodenicu da samelje, tom prilikom dadne vodeničar ujam, onda se brašno donese iz vodenice, jeli? Onda Nana mora da potroši kvasac, da naloži vatru, da ispeče hleb i tako smo dobili jedan hleb. E, ceo taj hleb košta, posle svih tih trudova i muka, ceo taj hleb košta toliko koliko košta sladoled blagotati. Tako da znaš da ceniš dinar. Sljedeći put kad je ona tražila pare za sladoled, kaže, tata, mogu li da dobijem sladoled, ali sve znam da treba da se pore, da se povlači, da se poseje, da se požnje, i celu priču je ispričala. Sad vidim da ona tu priču prenosi na svoju decu, ovaj malo krošalu, jeli, ali u stvari važno je da se neguje taj duh, znači domaćinskog pristupa životu i domaćinskog pristupa poslu. Iz tog predanja se uči, mi smo od djedova i baba, od naših roditelja uz rad učili sve te životne mudrosti, sva ta životna iskustva. I tako, recimo, se desilo da možemo da razlikujemo bitno od nebitnog. Znate, mi smo prošli u našoj generaciji kroz razne škole i tako dalje, ali najvažnije nauke koje smo naučili, naučili smo od naših predaka. Ja pamtim jednu priču koju mi je ispričao moj otac o tome kako je preko Morave Skeleđija jedan prevozio jednog vrlo učenog čoveka. Taj učen čovek je čak završio i neke visoke škole i znao je da govori nekoliko jezika. I on se popeo na tu skelu i onda kad su bili negde na sredini Morave, iznenada, kao što se dogodilo pre neki dan kad smo videli kako je oluja izvaljivala one šljive u okolini Ivanjice, tako se iznenada dogodila oluja, znači počela da izvaljuje rogođe, da obaljuje sena, da lomi grane i tako dalje, i onda se ta skela zaljuljala i počela da tone. Ali pre nego što će skela potonuti, ovaj učen čovjek pita Skeleđu, jeli, koliko ti imaš razreda škole? On kaže, pa ja nemam ni jedan razred. Ja sam porastao u jednoj siromašnoj porodici i otac me kao veoma malog dečaka dao da kod jednog domaćina čuvam ovce. I tako, ja nisam završio nikakvu školu. A ovaj nadmeni školac kaže, e, moj prijatelju, pa ti si, kaže, pola života proćerdo uzalud. Ja sam završio fakultet, ja znam da govorim ne znam koliko jezika i tako dalje. Elem, kad se dogodila ta oluja i kad je skela počela da tone, onda Skeleđija pita ovog čoveka, čoveče, mi to nemo, znaš li da plivaš? Ovaj kaže, ne zna. Kaže, a ti si ceo život potrošio uzalud. Eto, dakle, nije sve u školi, postoje neke stvari koje čoveka život uči i koje se kroz život uče. Opet je narod izmudrio onu, kaže, pametan se uči na tuđim greškama, a šašav, on se uči na svojim greškama. Dakle, tuđa iskustva treba koristiti i na njima u stvari zasnivati neka svoja saznanja da ne bismo sve plaćali nekom svojom kožom. E,
Eto, vreme ono kad sam ja bio dete, to je bilo, znači, nekoliko godina posle, posle drugog svetskog rata i tako dalje, onda su i starije ljude, da bi se zaposlili, morali su da imaju bar osnovnu školu, misleći na onu bar četvororaznu školu, da budu pismeni, da znaju da čitaju, da pišu i tako. I tako je u mojim rodnim Goračićima, u Dragačevu, postojala večernja škola. Ti stariji ljudi, žene, išle su u školu, kad smo se mi, koji smo išli posle podne, kad smo se vraćali iz škole, oni su tada odlazili u školu. I tamo su učili elementarne stvari, jeli, da pišu, da računaju, tablicu množenja i tako. I onda je došlo vreme ispita i oni su polagali ispite pred komisijom. U komisiji su bili naši učitelji i naši nastavnici. Međutim, đacima u večernjoj školi bio je i neki Zarija. I sad, u stvari, polaže on ispit i sad učiteljica kaže: ajde Zarija, polaže ispit iz srpskog jezika. Ajde Zarija, kažem jednu prostu rečenicu. On tuc muc tako, a ona da mu pomogne, pa kaže: to ti je neka rečenica koja ima vrlo malo reči. A on kaže: pa evo, na primjer, vo šedi. Učiteljica se nasmeje i komisija: dobro, ne može vo da sedi, ali jeste prosta rečenica. Kaže: dobro, ajde sad kaži nam jednu proširenu rečenicu. Opet Zarija ne razume šta ga ona pita, a ona će reći: pa to je rečenica koja ima malo više reči. Aha, na primjer, vo šedi na grani. Pa kaže: dobro Zari, ne može vo da se popinje na granu, ne može da sedi na grani, ali jeste rečenica proširena. Pa onda traži da kaže složenu rečenicu, pa mu pomogne, pa kaže da ona ima još više reči, i on kaže: vo sjedi na grani i pjeva. I naravno tu se komisija nasmeje i tako dalje, ali ajde, prošlo je, rekao je, jeli, složenu rečenicu. I sad ga pitaju: šta je vo, šta je subjekt u toj rečenici? Sad Zarija ne može da se seti šta beše subjekat, šta beše predikat i tako, a učiteljica kaže: da ti pomognem, objasni nam šta je vo u rečenici. Očekujući da će onda se seti, da će onda se seti da kaže subjekt, a on će reći: pa vo u toj rečenici je pevač. Eto tako, tako je to bilo u večernjoj školi. Dobio je prelaznu ocenu. Onda je dvojka bila slaba ocena, a Zarija je uspela da dobije trojku. Eto.